Mi nastavljamo naš jutarnji program. Naš gost ovoga jutra, dr. Vojislav Šešelj. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Gospodine Šešelj, evo čitam ovih dana, kaže lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj, šokirao je javnost tvrdnjom da iza protesta u Beogradu stoje američka i britanska ambasada. A što sam šokirao kad je to toliko izgledno? Kad je objavljeno da stoji ruska. E, ima tu jedna ova grupacija ljudi koje ti voliš da dovodiš u svoje emisije, inače i dovodite ovde, koja za sve loše optužuje Ruse. Prošli put sam bio sa ovim Trifunovićem kod Jovane Grgurević. On je bio u stanju da i Mihija Rakića i Tadića optuži da su ruski špijuni, znaš, da su radili za Ruse. Znaš, toliko to ide daleko. Mišljenje su podeljene u potpunosti. Postoji neka tajna veza sa ruskom ambasadom u Bukureštu, da Rusi organizuje ove demonstracije u Beogradu. A što bi? Jer, kaže, Rusima ne odgovara stabilnost na Balkanu. Amerikanci hoće mir na Kosovu. To nije tačno. Rusi hoće da nas oni brane, a da nismo mi... Ja sam se dosta pitao, na primjer, kad sam bio kandidat za predsjednika Republike. Ja da sam znao da će predsjednik Putin 2-3 dana pred izbore da javno i otvoreno podrži Vučića, ja se ne bi kandidovao. Nego sam mislio, Rusija se neće mešati, pa... Ne mogu pobediti, ali ću dobiti određen solidan procenat glasa. Međutim, kad je predsjednik Putin podržao Vučića, ja nisam imao šansi nikakvi, kad si mi ti otkazao na poslednju emisiju, znaš... Pa dobro, bila je zauzeta emisija. Ne, bila je zauzeta jer si meni zakazao. A onda je on doveo tatu i mamu da ga hvale, ja nisam imao šansi i ja sam čovek siroče, nemam ni oca ni majke, nema ko da me pohvali. Tako je. Dakle... Očigledno je da je Rusiji stalo do stabilnosti i u Srbiji i u Republici Srpskoj. I mi radikali i svoju politiku na neki način programiramo u izvestnom skladu s njim. Jer šta bi se desilo da sad se napravi nestabilnost u Srbiji? Izgubili bismo potencijalno mnogo. Šta bi se desilo? Bila bi nam mnogo lošija pozicija u pogledu Kosova. A prvi put posle 20 godina imamo... Koliko toliko neke povoljne okolnosti oko Kosova. Malo je to vetar dunuo i na našu stranu. I drugo, Zapad je čekao da okonča sa Republikom Srpskom. Da je utopio unitarnu Bosnu i Hercegovinu. Rusima nikako nije stalo do destabilizacije Srbije. I to je jedna laž koju šire propagandisti NATO, propagandisti CIA i to je u sklopu ove akcije da se propagira NATO u Srbiji, zato si ti dovodio i tamo i Jelenu Milić i onog drugog. Evo, ne čuješ se dobro, evo sad će... Pa znam, čim je delikatne stvari izgovaram, ne čujem se dobro. Čega, evo, sad ćemo. Jel si šta čulo što sam rekao? Čulo se, ne brinite. Evo, nego, ne znam... Kako se zove onaj kreten što je bio sa Jelenom Milić još godi od nje? Nemoj, mojte, zabranjeno je to. Pa što dovodiš takve? E, dovede takve, pa meni posle kaže zabranjeno. Pa meni ovde dovodio u razgovor ljude sa dijagnozom. Koji ljude s dijagnozom? Pa i bilo ih i sa dijagnozom. A ima i uverenje da su normalni. Nijedan nije pokazivao. Vadili su ovde dijagnozom. Ne znam, ja nisam bio kad su to pokazivali. Ali vidiš jednu stvar. Krenula je ta akcija da se... Rusi optuže za... Jeste. Da se Rusi optuže za najgore stvari, da bi to na neki način preokrenulo javnost korist NATO. A to je nemoguće u Srbiji postići. A šta, misliš da NATO stoji iza toga i novi pritisci... NATO i CIA. Evo, ti znaš da je ovde šire glasove, da je tobože Putin, tobože Trump, tobože NATO poslali su pismo Srbiji i rukovodstvu da će da nam vrate Kosovo ukoliko Srbija uđe u NATO. To šire... Ja sam to video u nekim novinama i to znali je to Srpski telegraf. Ja ništa to ne verujem što vidim u novinama dok se ne uverim, dok neke dokaze ne vidim. Jer svašta novine objavljuju, zaista. A ja pođem od toga šta se objave o meni, pa onda pomislim a šta se lažu o drugima koji su pogodniji za širenje raznih propagandističkih finesa i... Ali evo i mene napadaju, juče je ovde bio... Kogod te napad, on nije pogrešio mnogo. Da, i ti se potpuno slažeš sa... Ne, a šta ti je rekao, šta ti je zamerio čanak? On je rekao da sam ja otvorio hotline za ratne zločince, da mene treba kazniti, evo hotline za ratne zločince, da sam... Ja bi se na tvojom mestu zabrinuo sada.
Je bi se zabrinuo. Jeste. Je Nenad Čanak pripada vladajućoj većini u Srbiji. Dobro, dobro. Ali šta... Čekaj, ćemo da razjasnimo to kako pripada. Kaže, ugostitelj ratnih zločinaca, kaže da sam ja. Ugostitelj ratnih zločinaca. Možda si ugostio nekoga. Meni još nisi nikad, ja sve čekam da se otvoriš. To li imam vodu? Vodu je. Evo, najnijedan ne daju ni čašu vode. Na Pinku čuo sam, ti ideš često na Pink, da su i tamo ukinuli restrikcije, ne daju čašu vode. Kažu, kad sam ja na Pinku, ti ovdje možeš radnju da zatvoriš tog dana. Dobro, ali... Ali oni su ugroženi kad sam ja kod tebe. Ha, dobro, šta će? Otimamo se oko tebe. Otimate se. Ali, gospodine Šešelj, šta mi sve čitamo? Što se mene tiče, nije nikad povoljnije bilo, ja moram si znati. Šta mi sve čitamo? Razne su sada teorije. Ali ste zatvoreni dalje za moje najbliže saradnike u stanci. Retko i pozivam. Da li je moguće da zapravo Rusi i Amerikanci rade zajedno protiv nas? Niko mene ne sluša. Mogu da dođe. Nije problem. Da mi napravimo redosled. Da, da, vi napravite i same. Evo, kad si slao sina, uvijek je dođe. Nisam ga ja slao, nego si ga ti zvao. Tačno. Ja nikad nikog nisam slao. Dobro, ali dolazio je kad god je imao nešto da kaže, bio je na putovanjima i u Krimu i u Rusiji i tako. Kažem ja, da li Rusi i Amerikanci u dosluhu zajedno rade protiv nas? Ili za nas. Šta je sad? Govori se da neće nikad situacija na Kosovu biti rešena zbog makar tajnog sporazuma Rusa i Amerikanci. To je moguće. To je bilo i oko Dejtona. Šta je sad problem? Što nastup Amerikanaca prema Srbiji trenutno još uvijek nije jedinstven. I to se osjeća, to se primjeća. Haradina je očigledno dobija neke signale, a mi druge. Pa Haradina i dobija, ne bi ništa uradio da nije dobio podršku neku sa zapada. Pa čekaj, on nije tako, nisi ni ti tako lupo... Rukom o sto kao on, kad mu Amerikanci... Ja nikad nisam lupao rukom o sto. Iz dva razloga. Mogao bi da polomim sto, a mogao bi ruku da povredim. Čemu lupanje o sto? A Haradina je lupa. A on lupa o sto. Kad čovjek nema argumenta, mora da lupa. O sto, o stolicu, o ormar, o plafon. A jer ti vidiš tu platformu Amerikanaca i Rusa? Ne, ja ne vidim. Bez obzira na ove sukobe. Ja ne vidim da su oni nešto postigli. Verovatno se neki razgovori negde vode. Za koje mi ne znamo. Jeste, ali ti razgovori mogu da obuhvate razne svetske teme. Mi smo jedna od... Za nas bi najgori bio neki širi paket aranžman. Ali ako je reč o strateškoj podeli interesa, sfera uticaja u Evropi... Da Rusi ne daju Kosovo za Krim. To je stalna... Ne, Rusi nemaju... Krim je završena stvar i tu apsolutno ne dolazi ništa u obzir. Nikakva trgovina. Nema tu nikakve trgovine. Kad im neko sa zapada pomenu Krim, oni se nasmeju i kažu da ide u... Na tome nema ništa. Krim je završena stvar. Ali u Evropi ima još neke stvari koje nisu do kraja odigrane. Evo, govori se o podeli Evropske unije... Na tri neka dela, jedno je taj nemački sektor koji obuhvata zemlje Beneluksa, koji bi obuhvatio i Švedsku i Finsku. Oko Finske je problem nije nekadašnji neutralni status u pogledu bivšeg Sovjetskog saveza, jer Finska se u vreme bolševika odcepila od Rusije. Lično se Stalin na tome angažovao. Zagovarao je to i napisao je čak i brošuru u kojoj je to svoje stanovište obrazložio. Zato i kad je bila prilika da vrati Finsku posle Drugog svjetskog rata, jer su Finci bili saveznici Hitlera, on to nije uradio. Jer postoji brošura koju je napisao Stalin u kojoj je dokazao da Finska kao ima nezavisnost. I on se ideološki držao do kraja tako, smatra je da mora sam sebi da bude dosledan. Što se tiče drugog sektora, to je ovaj sektor koji deli, koji počne od nekadašnje gvozdene zavese pa do ruskih granica, odnosno Belorusije i Ukrajine. To ja smatram zapadnim ruskim granicama. Znači, tu je Poljska, tu su Češka i Slovačka, tu je Mađarska, tu su Hrvatska i Slovenija. E sad Slovenija u svakom... I Makedonija do Grčka, govori se da je to američka sveta. Ovo se govori o pravoslavnoj zoni uticaja gde su obuhvaćeni muslimani. Ali govori se da je to američka zona, od Poljske do Grčke. Pa ja sam čitao ove američke autore koji su se pojavili
nakon sloma gvozdene zavese i nakon završetka građanskog rata koji su govorili o kulturnim sferama uticaja. Tu je bio onaj Huntington. O ratu civilizacija. Jeste. I on govori o pravoslavnoj sferi uticaja. Bilo bi malo neodgovorno reći što bi bilo američko. Međutim, ima jedna stvar koja i u tom pravcu može da svedoči. To je ovoliki američki angažman oko Carigradske patrijaršije i to je forsiranje proglašenja autokefalne Ukrajinske pravoslavne crkve, mada za to nema nikakvih kanonskih osnova. Međutim, sad se patrijaršija u Carigradu našla u teškoj situaciji, jer Erdogan gura koncept ponovnog pretvaranja muzeja Aja Sofija u džamiju. Ali, s druge strane, evo vidimo i ovo grupisanje. Znači, Srbija, Grčka, Bugarska i Rumunija. Praktično se pravi jedna balkanska pravoslavna asocijacija i te zemlje traže ulazak, evo, ovih dana su predsjednici ovih zemalja tražili da se Srbija po ubrzanom postupku primi u Evropsku uniju. I često su ti sastanci na koje odlazi Vučić. To nije slučajno što se... Evo, od ulaska u Evropsku uniju nema ništa, to je sigurno. Ali nama je važna saradnja s tim zemljama. To su pravoslavne zemlje koje se... I trebalo bi da s njima imamo što bolje odnose. Sa Rumunima nije teško postići taj dogovor, jer Rumuni danas imaju poslovicu. Svi su nas napadali, osim Srbije na zapadu i Crnog mora na istoku. Crno more ih nikad nije napadalo i nije i Srbija napadala. A i Rumunija je jedina zemlja s kojom nismo nikad bili u suku. Pa o tom ja ti govorim, o rumunskoj poslovici. Sa Bugarskom je važno da imamo što bolje odnose, da relaksiramo ove stvari iz prošlosti, iako su se tu teške stvari dešavale. Zaista, sa Grcima nismo imali problema, čuli smo izjavu nekog njihovog zvaničnika, ali parlamentarca, da je Grčka u stanju za 24 sata s tenkovima da izbije na granicu sa Srbijom, ako bude trebalo. Grci su svi do sada pokazali kao... To je upereno bilo Šiptarima, Albancima. Naravno. Jer ako Albanci budu hteli da dele Makedoniju, celi će Balkan biti protiv njih. Ali da li su nama bili namenili sudbinu ovu koju je doživjela Makedonija? Makedonija je prva zemlja gdje su došle NATO trupe. Onaj koji je slušao NATO najgore je prolazio. Evo, recimo, da li su oni hteli tako? Da bude dvojna vlast u Beogradu, Albanaca i Srba, da bude srpski i albanski jezik, da... Karadina i Tačina budu predsjednici vlade ili parlamenta. Govoreno je bilo da Kosovo bude treća federalna jedinica. Dakle, Savezna Republika Jugoslavija je bila sastavljena od dve federalne jedinice. U prvim konceptima sa Zapada, iza kojih su stajali Amerikanci, govorilo se o Kosovu kao trećoj federalnoj jedinici. Čak se govori o podeli Srbije, gde bi i Vojvodina bila federalna jedinica, a ova uža Srbija... To nije u ovom konceptu bilo, to je bilo u daljem, dugoročnijem. Čekaj, ti si tad bio potpredsjednik vlade, si gledao te koncepte? Je li bilo to još u vreme Miloševića? Nisam ja gledao koncepte, nego sam čuo informacije o njima koje su bile prilično pouzdane. I taj prvi plan je bio da se ide... Ali da je Srbija pristala na to. Evo, i da Vojvodina bude republika. Da li bi Kosovo ostalo u Srbiji? Ne bi ni Vojvodina, ni Srbija. Ni Crna Gora. Kao što ne bi Crna Gora. Ne bi to... A da, onda bi istruli nekog Čanka, podupili velikom količinom novca, izazvali nemire, instrumentalizovali nacionalne manjine koje se mogu instrumentalizovati. Na svu sreću, Mađare nisu uspeli da instrumentalizuju. Mađari su se za sve vreme krize oko raspada Jugoslavije časno držali. U celini. I među njima je bilo nekih koji su hteli da zamute stvari, na primjer Šandor Pali, ako mu je majka Srpkinja, on je hteo da problematizuje svako pitanje u Vojvodini. Ali u celini, mađarska nacionalna manjina je bila veoma korektna, uredno su se odazivali na vojne pozive, u većem procentu nego Srbi. Čekaj, više su se na mobilizaciju odazivali Mađari nego... Veći procent. A kako ti gledaš da... Moštaš zvanična informacija. Da sad Mađari... Ne samo Mađari daju mađarsko državljanstvo, ne samo Mađarima u Vojvodini, nego i Srbima. I mnogi Srbi uzimaju mađarsko državljanstvo jer su bili građani Austro-Ugarske, jer im je to
put u Evropu, dobijaju poslove, rade... Šta tu da radi? Mnogi su Srbi tražili i bugarsko. Državljanstvo jako nisu bugari. Jer time možda uđeš u Evropsku uniju. Pa da, to je iz interesa čistog bilo. Ali se oni nisu odicali srpskog državljanstva u isto vreme. Kasnije je to malo zaošteno, pa je trebalo da znaju nekoliko reči i na mađarskom da bi to dobili. Čega, su i preslišavali? Pa ne znam, nisam bio među njima. Ali evo, u Hrvatskoj, moja sestrična se zaposlila na Rijeci, udala se, završila fakultet u Beogradu i pre zaposlenja ona je morala da ide, da polaže ispit iz hrvatske istorije. Test opšte kulture. Znači, svako mora da ovo, Oluja, Bljesak... Pa ja bih kao priručnik predložio u moju knjigu rimski, odnosno rimokatolički zločinački projekat veštačke hrvatske nacije. Ja sam tu razložio celu hrvatsku istoriju u detalje. Dobro, a u čemu je različan... Još se uvek prodaje ta knjiga u antikvarnici u centru Zagreba. Čekaj, a cena 48 evra. Čekaj, tvoje knjige nisu zabranjene u Zagrebu. Vlasnik te antikvarnice je kupio na sajmu knjiga po manje od 10 evra komad. Latinično izdanje imam, znaš. A to latinično izdanje sam slao besplatno hrvatskim akademicima, profesorima, univerziteta. Čekaj, tvoje knjige su dozvoljene u Hrvatskoj, ali ti kao lično nemaš. Ja nisam dozvoljen, da. I u Sarajevu isto se prodaje. Kažu da su knjige zapaljive samo kad se poliju benzinom i kresne šibica. A ja sam zapaljiv bez ikakvog spoljašnjeg vidljivog uzroka. Čekaj, ti si opasan po red i mir van granica Srbije. Pa da. Ne, jedino bi mogao u Rusiju da ideš. U Rusiju bih mogao. A u svaku evropsku zemlju... Pa ja čekam, eto, malo to s tim odlaskom u Rusiju. Prvo sam bio predsednik van parlamentarne stranke. Da mi je malo tužno bilo da u tom svojstvu idem u Rusiju. A onda, ja bih rad došao u Rusiju, ali kad sad uslovi da me primi i predsednik Putin. Evo, iskoristio sam priliku ovde, na hajdučki način da se upoznam s njim. Nemoj, ovde sam ja prvi otkrio da si ti bio maskiran u fresku i da si sišao sa gore plafona iz freske. A ti posle rebo da se popneš na fresku. Da, da. E, ali treba neko dobro lopatno maltera da te zalije, da ostaneš, da visiš gore. I ti si sišao i video si sa predsjednikom Putina. Ali ti si čovjek... Videli smo i snimak. Da, videli smo snimak, ti si ovde sve pokazao, verujemo. Ali ti si čovjek koji je predložio ujedinjenje Srbije, Belorusije, Rusije... I Kazahstana ili bez? Ne, tad još nije bio i Kazahstana. Ne, nego bez. Da. I zašto Rusi to odbili? Nisu odbili. Nikad se nisu izjasnili. A onda posle 5. oktobra Mičunović je bez sednice Savezne skupštine, bez sednice Veća građana, uputio pismo da Srbija povlači taj zahtev. A jesi imao neku reakciju? Kako su Rusi odgovorili? Pa nije došlo do odgovora, je počelo bombardovanje. Koliko dana je pre bombardovanja? To je bilo... Pa bilo je kratko vreme pred bombardovanje. Ali ovdje postoje ideje u političkom... Pa Milošević je, moram da priznam, oklevao oko toga. On je hteo bliže kontakte, ali nije hteo institucionalne. Da je Milošević ipak bio američki čovek? Ma ne. Evo, recimo, on je ostvario sve američke... Nego Milošević je bio malo zarobljenih stare ideologije komunističke i on je mislio da se može, kao što u nekom smislu sad misli i Vučić, što se može zadržati pozicija ni tamo ni ovamo, nego tu negde u sredini. Neutralna pozicija. To ne može. Srbija je na takvom mestu na Balkanu. To ne može biti neutralna. Ali naši predstavnici i u Evroazijskoj uniji i ODKB-u, i oni su razgovarali s Rusima i Rusi kažu pa mi na vas ne računamo, nas interesuje ovaj azijski deo, kaže, nas uopšte to ne zanima. Ne, ne, Rusiju zanima Balkan. Od Petra Velikog Rusija... Ne može da odustane od Balkana. Ali ona je usmerena sad prema Pacifiku i znaš sam da je... Pa naravno, usmerena je i prema Pacifiku. Ali Rusija ima takve potencijale da može da bude usmerena prema svakoj tački na kugli zemaljskoj. A kako možemo mi okruženi NATO paktom kao crna rupa, tvoj... Pa čekaj, vidiš koliki interes ima Kina za Srbiju, a kamo li Rusija? Naša je srećna okolnost
što su njihovi interesi podudarni. Ali evo, tvoj kum, učenik tvoj, Toma Nikolić, je govorio, ima da budemo ruska gubernija, ima da budemo... Nije tako govorio, govorio je malo drugačije. Crna rupa na evropskom... Jeste Tomislav Nikolić budala, ali nije tolika koliko ga ti nekada predstavljaš. Ne. Znaš, nego on je rekao u Skupštini, kad je neko rekao da Srbija nije ruska gubernija, onda je on rekao, nažalost, nije. I rekao je ima da budemo... A ti si onda tu počeo malo da montiraš stvari. Crna rupa na evropskom tržištu. Nije interes Srbije da bude ruska gubernija, ali jeste interes da bude u jednoj uskoj integraciji političkog karaktera, možda federalnog tipa, s tim da zadrži članstvo u Ujedinjenim nacijama, da sadrži dakle ovaj međunarodno-pravni subjektivitet. Mi se ne graničimo sa tim zemljama. A što moramo da se graničimo od 21. vek? Graničimo se preko kosmosa. Šta ti je, bre Marić? Od 21. vek, što ima veze što se ne graničimo? Pa to nije realno. Evo kako su ove prve migove osvadili Rusi. Raskopljene. Neke zemlje nisu dozvolile prelet. Čekaj, oni su morali da... I Rusi su jednog dana rekli, evo mi krećemo. I prekinuli vezu. Misliš da je neko reagovao, da je neko nišanio na njih sa zemlje? Jeste malo sud. Nemoj bre Marić. Ko ima silu, ima moć. Ko ima moć, taj kreira stvari. Može da radi što god želi. Pa da. A zašto si protiv Srbije na zapadu? Evo, Srbija uvek bila na zapadu. Uzimala je vrednosti iz Francuske, iz Nemačke, iz Beča. Nisam ja protiv tih kulturnih vrednosti zapada. Nisam ni protiv političkih vrednosti zapada. Ja sam... Imaš među Srbima ljudi koji negiraju istorijski značaj, na primjer, Francuske revolucije. Smatraju da je ona izvor svih zala. Ima takvih ljudi. Ima. Moj prijatelj Dragoš Kalajić je smatrao da on je govorio ono što je Tiljeran govorio. Moram jednu stvar praktičku da ti znam ovde. Moj najveći problem sa Vučićem je bio 90. godina da ga što efikasnije odvojim od Dragoša Kalajića. On je smatrao da je Dragoš Kalajić pametniji od tebe. I to je bio kraj. Jel ti to rekao? Ne, nego ja pretpostavljam. Ne. On je smatrao da je Dragoš Kalajić pametan. Nije nikad se izjasnio da je pametniji od mene. Ja tvrdim da nije, ali je na neki način bio tim čovjekom kao općinja. Znaš, on je imao uvek neke konstrukcije velike i tako dalje. I kad je umro Kalajić, onda je Isidora Bjelica u jednoj emisiji na BK televiziji izjavila da su... Neke od njegovih posljednjih reči bile da je on njegov pravi i jedini naslednik, ideološki. Međutim, nije. Ja sam se trudio mnogo oko Vučića u vreme kad je bio u kritičnoj fazi. I on je izrastao bio u dobrog radikala. Međutim, posle njegova velika žeđ za vlast stvorila je nestrpljenje. I stvari bi jednog dana opet došla na ovo današnje i da nije bilo tog nestrpljenja, znaš. Da je tebe pratio, on bi stradao. Bolje ovako. Ne bi on stradao. Pa bolje ovako. Ali vidiš sada. Pa bolje ovako. Pa budi ponosan. A pogledaj. Ti si vas pitao dva predsjednika Srbije. Pusti ovoga, ovaj je drugi. Čega, ovog mi prizne. Stvorio si dva predsjednika Srbije. Slušaj jednu stvar. Nisam ja stvorio ni jednog. Ni akademija nauka. Prvo, ni fakultet. Tomislav Nikolić je politički otac Aleksandra Vučića. To je više puta Toma Nikolić izjavljivao, a Vučić nije demantovao. Ali vi ste politički onda otac. A ja nisam otac nikome, nikog politički. Ja ne bi otišao tom stamputicom da jesam. Ali pogledaj sada, je li se Vučićeva politika značajno, bitno promenila od mog izlaska iz zatvora? Pazi, onog dana kad sam ja izašao, on je kukao na televiziju N1, što je imala direktni prenos mog dolaska na Beogradski aerodrom. Na svu sreću aerodrom Nikola Tesla, neki kreteni su htjeli da ga prozovu aerodrom Zoran Đinđić. Ja onda ne bih hteo da sletim. Ja bih oborio avion kod Buđanovaca, ne bih dozvolio da sleti na aerodrom Zoran Đinđić. Da je bio aerodrom Zoran Đinđić, ti ne bih ni vratio. Ne, ja bih negde ranije oborio avion. Čekaj, ti bih sletao negde... Ja bih sletao negde ranije. U Niš. Možda u Niš. Idemo kratko na pauzu, samo da vidimo šta radi naš kolega. Tamo je rođen Konstantin Veliki. Može.